Preduzeće Most Projekt AD Beograd napravilo je izveštaj o detaljnom pregledu pešačkog žičanog mosta u Ivanjici, koji je pokazao da trenutno stanje iziskuje hitne sanacione radove. Opština Ivanjica finansiraće čitav projekat, a plan je da novi most bude završen do sledeće školske godine. Ovim izveštajem predviđeno da sanacioni radovi krenu u roku od 6 meseci. Mi ćemo preduzeti sve mere da, što je moguće, da kažem, bliže tim rokovima to i uradimo. Ono što mislimo da je realno jeste da će radovi na sanaciji mosta verovatno krenuti u toku sledeće godine, i to nakon završetka školske godine, da bi uklopili vreme kada deca ne idu u školu, da bi se smanjile te saobraćajne, da kažem, pešačke gužve, da bi obezbedili, da kažem, bezbedniji odlazak i povratak deci u školu. Tako da planiramo da u toku leta, u toku letnjeg raspusta izvršimo sve neophodne sanacione radove i sa početkom nove školske godine imamo, da kažem, uređen i bezbedan žičani most koji će nas služiti, da kažem, jedno duže vreme. Izveštajem je predviđeno da vrlo brzo na mostu postavimo table gde se mora označiti da je most oštećen i moramo staviti upozorenje da je zabranjeno zadržavanje na mostu i prelazak većeg broja ljudi u istom trenutku preko mosta. Prema prvom predračunu vrednost radova je 11,6 miliona dinara, ali konačna cifra će se znati tek kada se završe kompletni radovi i urede prilazi samom mostu. Gledat ćemo da projektom obuhvatimo sve ono što je neophodno i da kažemo da taj most osavremenimo i da i prilaze mostu i pristup invalidima olakšamo, tako da sve će to biti predmet glavnog projekta. Zbog toga i kažem, trenutno, znači, po izveštaju procijenjena vrednost radova na mostu 11,6 miliona dinara bez PDV-a, ali generalno moguće je projekat, kad predvidimo sve te neke stvari koje će se možda još pojaviti, da će vrednost biti i veća. Današnji pešački most izgrađen je davne 1978. godine, paralelno sa do tada postojećim dotrajalim visećim mostom, koji je zbog brojnih oštećenja bio nebezbedan za upotrebu i prelaz preko njega je bio zabranjen. Od izgradnje na mostu nije rađena ozbiljnija rekonstrukcija, osim popravke korozijom oštećene metalne ograde i slivnih rešetki sa obe strane.